si kirice na mladima sve to ste što bi rekli stari. Tako. Nije mi niko javio, ja nisam izlazio u selo I tako da uopšte nisam znao, uopšte. I da nisam vidio ovaj kola I da mi nije sjen javio, ne bi ni, ja bi sideo u sobu, ceo dan. Da se brinete za životinje? Kako ne, od toga živim, ja sam čist poljoprivrednik. Dobro, kako ću se bojim? Ja sam star čovjek, sam me grija. Nema šta da se bojim. Pa, nije najbolje. Samo da se završi dobro. Pa će vidimo. Hvala.